Tebi su oba skudeta uzeli rimski klubovi. Prve sezone Lazio, a druge Roma. Da, jednostavno, ne znam, tako se potrefilo i stvarno mi je bilo teško, a igrali smo dobar futbol. Imali odlične igrače, tako da, ne znam, dva puta drugi, jednostavno onda je došlo i vreme da odem, da probam. Otišao sam u Lazio da vidim da li mogu došlo iz skudeta. Ali jednostavno, imali smo dobro i štete. Mislim da je posle toga osvojio Juventusa, tako, kad sam ja otišao. Kad si otišao, da. Kad sam otišao, ostavio. Jer... Tu su vas Parma i Leće sprečili da uzmete titulu. Dva vezana remija gde se očekivala pobjeda Juventusa. A onda i Remi na Olimpiku, ja mislim 2-2, Montella je dao gol u 90. minutu. Tako je. Ili u Torinu, mislim. Juve-Roma 2-2. Tako je, ja mislim, ako se prisjećam, dobro i Parma je imala stvarno, tada je italijanska i bila je, znači Parma je imala i Turama i Cannavara i Buffon je bio na golu. Znači imali su generaciju fenomena, Crespo je igrao u špicu, imali su generaciju fenomena.